Evo nas. Dobro, ovaj, prva jutarnja kafa. Za ovaj, razmrdati. Za razmrdati. I ovaj, stvarno, nije sad floskula. Nadam se da nas je neko čuo. Nadam se da ako je pitanje samo vremena, želje, volje, da će to biti rešivo i da ako je pitanje neke sistemske, neke slepe ulice, da će i to čak biti na neko naravučenje onima koji nekako neće da sagledaju situaciju. Dogovorili smo se sa Ivanom ovaj da taguje malo, pa možda i taj medijski pritisak se pokaže kao uspešan. Znaš šta hoće? Nastavljamo dalje. Hoću ti kažem samo da sve dok postoji nada, da nešto može da se vrati, da se popravi, da se ispegla, to je onda u redu i postoji i osmeh i želja, makoliko da je bolno i da je teško. Nešto smo pročitali tokom vikenda je mene lično onako potpuno skamenilo. A to je ta situacija sa bebom u jednom delu, odnosno trogodišnjim detetom u jednom delu našeg grada koje je palo sa višespratnice. Čak roditelji nisu ni znali da je, pa mislim, uopšte ne želim sada da i njihovu bol podrivam i nekako to da dižem da jedan na drugi nivo. Hteo sam samo da pričamo o tome, jer mi delo mi je potpuno nemoguće da dete koje ima samo 2-3 godine dođe do prozor, padne kroz prozor, da se desi tako jedna strašna, nepovratna situacija. I ja imam jednu svoju, ne znam da li ste bili zajedno u studiju, ovo je najbolji dečiji psihijatri, najbolji moj sagovornik na bilo koju temu u tom sistemu. To je vest koja nas je sve zatekla juče. Ja nisam sigurna da mogu da učestvujem dalje u ovom razgovoru. Ono što znam kao i roditelj, i kao zrela osoba, da samo sekunda ti promeni život i na dobro i na loše. Upravo. Ne mogu da pričam dalje. Ana Mirković i Boško. Evo ja ću. U razgovoru. Ana, zdravo, dobar dan. Ti i ja uvek u ovom studiju nekako sa osmehom pričamo na sve teme, jer sve što smo započinjali, što smo zagrebeli, bilo je prilog tome, ako razgovaramo, bit će bolje. Ako pronađemo načina, sve će biti u redu. Ako... Hteli smo danas da pričamo sa tobom, pa nam ti onda reci dobar dan i gde se nalazi, dakle sve. Hteli smo da pričamo šta da radimo da se ovakve stvari ne dese. Mislim, u ovom slučaju ne možemo više da pomognemo, ali dajte da osvestimo, preveniramo sve situacije koje mogu da dovedu do ovoga. Nažalost, učestvujemo u bolu ovih roditelja, stvarno. Da. Pa jako je teško, zapravo svaki roditelj radi sve da se ovo ne desi. I ne samo roditelj, nego i deca, svi koji su usmereni na decu, bake, deke, dadilje. Dakle, ovo je jedna stvar, vrlo specifična situacija i sigurno da su ti roditelji i ta porodica razmišljali o tome šta sve može da se dogodi. Ja znam kako je bilo kada su moji klinci bili mali. To je stalna potreba zapravo da vi predupredite bilo kakvu situaciju, ali opet svi mi koji smo imali malu decu takođe znamo da baš kad se najmanje nadamo desi se neka takva situacija. Moja deca imaju ožiljke na licu jer su pali baš predavno u stanu dok su držali kocku i igrali se na najbenigniji način, tako da... Mi živimo na 6. spratu, nema trenutka kada nisam pomislila samo da ne priđu prozoru, kako da zaštitimo, da li rešetke, da li mreže, koliko puta ponoviti nemoj, važno je, opasno je. Tako da koliko god se svako od nas trudio, nesrećne situacije se nekada dese i nema nekog da se nije skamenio od te vesti i tih par minuta dok smo čekali da li će dečak preživeti i nadali se da će preživeti, ali zaista pad sa 7. sprata je... nešto što nema nazad, nema popravke, grozna situacija. Dobro. Ajde, počne ti sa koje god hoćeš strane. Ja bi pre svega, vratit ćemo se na mlađu decu i na to kako roditelji čak i kad su u stanu treba da obraćaju pažnju. Ali moram nešto da te pitam. Evo sad, pretpostavljam da se svi roditelji znaju. Kada smemo i u kojim godinama smemo da ostavljamo decu samo? Šta treba da im kažemo? O čemu treba da pričamo? Kako pristupiti tome?
U principu na ovom uzrastu deca su najopasnija, zato što tada imaju razvijene sve motoričke veštine i mogu da se popnu na stolicu, da lako u dva koraka dođu do prozora, mogu da se popnu na policu, čeprkaju tamo gde ne bi trebalo, tako da ovo je onaj period kada zapravo sve oči jesu uprte u tu decu. Ali svi znamo da je nemoguće, mi nismo roboti, da 24 sata dnevno imamo samo pogled na tom detetu. I mislim, to su neke incidentne situacije. Ja sam po vašem pozivu sinoć razmišljala koliko znam ljudi kojima su se desile takve nepredviđene situacije, koji su do kraja života ostali u bolu sa ubeđenjem da nešto nisu uradili dovoljno dobro. Ja kada sam bila srednjoškolka, ćerka moje profesorke hemije, koju je baka vodila za ruku i čvrsto ju je držala za zglob ruke, se izmigoljila i u deliću sekunde se našla na ulici i pregazio ju je auto. I to su upropašćeni životi svih onih koji poznaju tu porodicu, tog čoveka nesrećno koji je vozio auto u trenutku kada je trogodišnjakinja istrčala na ulicu. Dakle, koliko god da smo mi usredsređeni na to dete i da pazimo, i mi znamo da oni jesu centar našeg univerzuma, nesrećne situacije se nekada dese. Ako govorimo o tome koliko treba paziti na trogodišnje dete, ali to važi i za 4, 5, 6, 7 godina, uvek, ali takođe znamo da nije moguće da je naš pogled uvek zakopčan za dete. Uvek je, napravite neki ambijent, nekakav kontekst i kažete ide mama do toaleta, sedi tu dok sam ja u kuhinji, šta radiš sada ako ga nemate u vidnom polju. Delić sekunde, delić nepažnje, njihova potpuna nezrelost, to je jedan istraživački duh i motorički, oni sve mogu, ali promišljanje i sve što opasnostima ne postoji i onda se desi ovakva incidentna situacija. Pokušavala sam takođe da se setim da li se ovo desilo još nekada, a da sam ja čula, ne mogu da se setim. Ovo je zaista ono kad kažu jednom u milijardu slučajeva mogućnost da se ovako nešto strašno desi. Da, sve vreme razmišljam, znaš da će sada posle ovog slučajeva mnogi roditelji biti i više zabrinuti nego što jesu. Ono što mi znamo da nekako u skladu sa modernim načinom života mora i da se radi. Nisu svi roditelji oni koji imaju podršku baka, deka ili tako dalje. Mora nekako u skladu sa ovim novim životom. Ti kažeš da je ovo nesrećni slučaj, ali hoću da te pitam, da li postoje barem neke priče, neke stvari, neke mantre, neki input koji treba da damo i obavimo sa decom u bilo kom trenutku ili bilo kom uzrastu? Već na najranijem uzrastu se predoče opasnosti. Mi znamo da deci na najranijem uzrastu govorimo nemoj da čeprkaš po prekidačima, utikačima i sve ono što ima veze sa strujom. Mi im govorimo i najbanalnije stvari, nemoj da guraš bojicu u nos, nemoj sam da ulaziš u tuš kabinu. Mislim, deci svašta nešto padne na pamet. Ali ja znam, ja sam na šestom spratu, opet ponavljam, ja sam uvek govorila nikada nemojte, prozori nikada nisu bili otvoreni, onako širom otvoreni, nego uvek tako da dete ne može da pristupi. Imam prijateljicu čija mlađa ćerka je toliko radoznala da oni imaju čak bravice na svim prozorima, zato što u jednom trenutku samo dok je trepnula, ona je već bila na prozoru, na sreću nije se desio ovakav tragičan slučaj, ali dakle, to su sve momenti kada počinje priča. To je opasno. Dakle, može nešto strašno da se desi. Mama će strašno patiti. To je situacija u koju nikad ne ulazimo. Ima i ono što Pavlov zove uslovni refleks. Koliko god da ste liberalni u vaspitanju dece, a ja mislim da jesam, kada se desi neka opasnost, obavezno ide frekvenca gore. Ne! I lupi se dlanom. Dakle, pokušavamo da uspostavimo nekakav neprijatan osjećaj u određenim situacijama koje posledično mogu biti fatalne po decu. Nakon toga obavezno ide sedenje i gledanje u oči. Šta je strašno moglo da se desi? Jesi mogao da uradiš šta moglo je da se dogodi? Kako bi se osjećala mama? Kako bi se osjećao tata, brat, sestra? Ajde da više to nikada ne radimo. To je nešto što menja život. Mislim, deca i na ranom uzrastu po tonu, po osjećaju, po emociji, oni jako dobro prepoznaju emociju. Vi znate da deca
koja kasnije imaju neke probleme u ponašanju, u percepciji, u adaptaciji, će reći da nisu razumeli, na primjer, odnos mame i tate, ali su znali da je nešto strašno. Deca čitaju neverbalne gestove, deca prate naš ton komunikacije. Jako je važno, kad je takva neka situacija, da izađemo iz šina, obavezno, da povisimo ton, da iza toga sledi razgovor, da na onom nivou na kom dete može da razume, u tom trenutku dete se nalazi u egocentričnoj fazi razvoja, dakle usmereno je na sebe, moramo da mu objasnimo da to što radi može da povredi ne samo njega, nego i sve oko njega, jer je dete jako osetljivo na emocije i na raspoloženje roditelja. Dakle, vrlo je važno da govorimo od najranijih uzrasta. Ovo je trogodišnjak i u tom trenutku dete se nalazi, opet kažem, u tom preoperacionalnom nivou razvoja i može da razume, ako mu objasnimo jezikom prilagođenim tom uzrastu. Mi već od 18. meseca krećemo deci da dajemo razne savete i onda samo pratimo uzrastni nivo i pojašnjavamo sve do trenutka dok ne bude šta može da se desi. Pitamo dete šta može da se desi, pa može da se desi da padnem, da se povredim, da bude krvi. Ja neću sada uopšte da referenciram na ovaj događaj, jer je on toliko strašan. Da, ali sad govorim o tim nekim benignijim situacijama. Pročitala sam, mediji su preneli da je mama sve vreme ponavljala ja sam kriva, ja sam kriva, što uopšte ne mora da znači da je mama kriva. To je bukvalno, kažem, trenutak nepažnje, ali kada se desi ovakva neka situacija, to je taj koncept roditeljstva. Sve i da se desi odrasloj osobi koja vam je dete i koja živi u Kanadi, roditelj počne da razmotava klupko sopstvene krivice. Zašto o ovome nismo ranije govorili? Kako je moguće da smo tu temu propustili? Ma da li je moguće da se to mom detetu desilo? E, da se ne bismo toliko preispitivali, vrlo je važno da o svemu odmah razgovaramo, jer svako ko je odgajao decu zna da kod trogodišnjaka nema sulude i sumanute ideje koja detetu ne može da padne na pamet. A naše je samo da budemo tu i postavljamo Ana, pitanja. To sam hteo još da pitam, možemo ukratko ove dve stvari. Da li postoje, kada gledaš tipski, kada gledaš decu, postoje neke naznake na koje decu treba više obratiti pažnju? Neka deca su veći buntovnici, neka su veći egocentrici, ko su ta deca koje treba više pokloniti pažnju ako to roditelji primete? I sa druge strane, da li pre svakog prvog ostavljanja ili pre bilo kakvog ostavljanja deteta samog bilo gde treba obaviti ozbiljan razgovor na nivou šta se sme, šta se ne sme? Ti razgovori, to nisu izolovane situacije. Te razgovore vodimo konstantno i oni su, kako da kažem, jedna permanentna situacija u kući, jer to svega ima u tim razgovorima. Stalno treba podsjećati na to što su prioriteti. Dakle, i svaki put kada vidimo neku situaciju, nemoj prići blizu rerni, jer je pretopla, sada možeš da se opečeš, nemoj hodati bosonog ako si izašao iz tuš kabine jer ćeš se okliznuti, ajde da vidimo zašto je sada to bez veze što si se popeo na stolicu koja se vrti, koja je na točkićima. Znači, ja sada pričam, ali to su stvarno svakodnevni momenti i situacije. Tako da to je jedan kontinuiran proces i on za jednog roditelja traje od trenutka od kad se rodi jedna mama i kad se rodi jedan tata, dakle rođenjem deteta, pa do same smrti. Mislim, ja imam godina koliko ima, meni moja mama svakodnevno daje gomilu nekih saveta za koje se često pitam, Bože, kako je smislila da treba da mi da, ali to je neki poriv, to je neki osjećaj iz stomaka. O opasnostima retko razgovaramo, jer zamislite kakav bi život bio i roditelja i dece, da stalno ukazujemo samo na opasnosti. To je prosto nešto što bi nas inhibiralo, sputavalo, što bi razvilo jednu osobu kod koje dominiraju strahovi, koja bi u svemu videla neprijatelja i bili bismo na najboljem putu da razvijemo zapravo jedno biće koje ima fobiju od svega. Fobiju od javnog prostora, fobiju od drugih ljudi, fobiju od komunikacije sa nepoznatim. Tako da tu mora uvek da postoji neki balans. Ukazujemo na opasnosti, ali uvek nekako i dajemo onu perspektivu šta su sve mogućnosti. Tako da jako je to kompleksan jedan zadatak. U principu ne postoji jedna lekcija koja može da se obradi i da pokrijemo, kažemo, evo, ovo dete je sada potpuno zaštićeno od bilo kakve opasnosti. To je stalno praćenje, to je stalno da smo uključeni. Ja sam mama koja je radila i ostavljala decu i sa dadiljama,
ali to je da stalno pričate, da stalno podsjećate, da pitate stalno kakav je bio urož danas, da li je bilo neke situacije, ajde da popričamo kako ste vi razgovarali sa njima, evo sad ću i ja da razgovaramo o tome. I to su sada stvarno u ovom trenutku, kada bih nabrajala, to bi bile najbesmislenije situacije, a ono što hoću da kažem, koliko god da ste brižni i predani, neke situacije se desi. Na sreću, 99,9% je, nisu fatalne situacije, ali kad se desi ovako nešto, onda krenu svi mehanizmi odbrane, da se aktiviraju i krenu sve cenzure mentalne, da se uključuju i stalno se pitamo, Bože, pa ovo je moglo svakom da se desi. Realno, to je moglo svakom da se desi. Da. Dobro, ali ako podvučemo neku crtu, sa koliko godina misliš da je okej da ostavimo dete samo kod kuće? Ja mislim da tek polaskom u školu i to vrlo ograničeno, eto, tako da kažem. To je ono kad date uradi domaći zadatak dok mama ode do marketa ili dok tata čas ode da sipa benzin. Sačekat ćemo samo za trenutak, mislim da ti zvoni telefon, pa zbog toga možda smo izgubili prekid. Evo ga, sad te ponovo čujem, izvoli, Ana. U principu, dete se negde do 11. 12. godine nalazi u fazi konkretnih operacija i to je neki psiholog Piaget, ja sada ne bih da publiku opterećujem nekim nepotrebnim znanjima, rekao da dete manipuliše konkretnim stvarima i situacijama, a već sa 12. godina dete može kritički, logički da promišlja i logički zaključuje. I da je 11-12 godina taj neki period kada možete da napravite dogovore sa detetom o određenoj aktivnosti koje će ono sprovoditi i takođe dete tada, pošto kritički promišlja i logički zaključuje, može nekako da napravi predikciju nekih neodgovornih, suludih i tako da kažem neprimerenih postupaka. Problem je što dete tada ulazi u pubertet, pa onda kreću izazovi, dokazivanje društvu i onda tako radite neke, da kažem, glupavije stvari. Moj odgovor je polaskom u školu, dete možemo, ali vrlo oročeno i kratko, i sve vreme takođe biti tu. I kad nismo tu, nam to neko kratko vreme, pola sata, 40 minuta, pošaljemo poruku da li je sve u redu, jesi završio domaći, i sve one instrukcije. Nemoj da uključuješ pored, ne otvaraj nikom nepoznatom, nemoj da viriš i gledaš sa terase. Dakle, to ponovimo kao mantricu. I sve vreme i dalje budemo uključeni čak i kad nismo tu. Recimo, kad postanu odrasli i kad pređu na te formalne operacije i mogu da manipulišu nekim kognitivnim, složenijim procesima kakvi su ti filozofski konstrukti, onda mogu da ostanu sami na neko duže vreme, par sati. Samo kratko, obzirom da ćemo se videti sigurno i od septembra kad ponovo nastavimo da radimo, meni je uvek prijatno kad razgovaram sam, pa čak i kad imamo ovako teške teme, moramo da pričamo o njima i naravno rekao sam da nam je teško što uopšte i zbog ovakve stvari pričamo. Samo jedna stvar, da li treba posebnu pažnju pokloniti? Ja znam kad smo mi bili mlađi pa kad kažemo, pa kao da gleda crtane filmove, ne zna da to u stvari u realnosti ne funkcioniše tako. Da li treba posebnu pažnju pokloniti da virtualni svet nije stvarni svet? Jer sa tim svetom deca stupaju u kontakt čak i mnogo složenije nego što sa stvarnim svetom to radi i u mnogo ranijim godinama. Za razliku od roditelja koji tako iskaču iz realnog u virtualni svet gde se malo poigraju, podruže na društvenim mrežama pa se vrate u realni, deca ne vide razliku i njima ne govorimo o virtualnom i stvarnom svetu jer je to sve za njih isti svet, ali ono što treba je da budemo uključeni i sve vreme, mi ne možemo da imamo naravno uvid u to što oni rade na internetu, ali pratimo način na koji se ponašaju, na taj način povezujemo sa načinom na koji se osjećaju, mi pratimo da li su tužni, da li su ramena spuštena, da li više uzdišu, da li spavaju, ne spavaju, gube apetit ili prekomerno jedu, smanjuju komunikaciju. I ako postoji neka promjena, onda nam se uključe svi senzori i svi alarmi i svi, da tako kažem, roditeljske notifikacije. I onda razgovaramo sa detetom, šta gledaš, šta si video, šta se dešava, jel se družiš sa svojim drugarima u školi ili vrtiću, da li ti pišu, šta pišu, jeste svi u redu, jel ima neko ko nije okej,
zašto se to dogodilo? Ja sad naročito potenciram ta pitanja, zato što u tom online svetu deca su izložena različitim sadržajima i imaju utisak da mnogo, mnogo, mnogo više znaju od roditelja. I to je tačno, oni znaju o tehnologijama i mnogo više o životu. I baš sam sa Anom Martinoli radila na pisanju jednog priručnika za medijsku i digitalnu pismenost za roditelje i baš to je bio naš pristup. Ajde da roditelje motivišemo da što više postavljaju pitanja. Postavljanjem pitanja dajemo našoj deci priliku da sami iznalaze odgovore. Kad oni nađu odgovore, to nije onda neki bezveze savet o nekim matorcima koji im govore što treba da rade na TikToku, uopšte i nemaju TikTok, nego oni te odgovore odmah inkorporiraju u svoj vrednostni sistem jer su sami do njih došli. I onda pitamo šta kaže taj TikToker, kako bi se ti osjećao da tebi to neko kaže, jer se može to reći i drugačije i tako dalje. Tako da, pravilo broj 1, ne delimo svet na virtualni i offline, zato što to našu decu nervira, a pravilo broj 2, stvarno ne delimo savjeti jer ih najčešće nemamo, nego budemo uključeni, postavljamo pitanja i dajemo detetu priliku da samo dođe do svojih odgovora koji onda postaju njemu lekcija koju je samo sebi dalo. Tako da mnogo se lakše onda to implementira u njegov vrednostni sistem i menja ponašanje i stavove. Ana, hvala puno. Obratit ćemo pažnju na ovo što si nam rekla. Vidimo se od septembra.